poštovani gledalci, praznično izdanje Lice današnjice, specijalne izdanje Lice današnjice. Kada govorimo o našim gostima, pre svega govorimo o nekome ko je uspešan i ambiciozan i pre svega govorimo o mladim ljudima. Takva je naša današnja gošća, Jelena Nikolić, poznatija kao kontrakulturna. I kada se govori negde o idolima mladih, spominje se mnoga imena, ali nikada mladi koji rade za mlade. Upravo o tome govorimo danas, o granicama slobode, o njenom prvom filmu i o njenoj prvoj knjizi. Da pogledamo prvi insert. Rano sam shvatila da je vreme da se voli, radi, bori, trudi, bude povređeno, prokockano, ozloglašeno. To vreme je sad. Dakle, Jelena Nikolić, poznata kao kontrakulturna sa nama, večeras, dobrodošla. Ćao. Drago mi da ste me pozvali, lepo mi je ovde kod vas. Drago je mene što si ekskluzivno donela za moje gledalce ovako inserte iz tvojeg prvog filma, ali tako? Tako je. Ali najavit ćemo i prvu knjigu. Kaži mi onako za ljude koji ne znaju odakle nadimak uopšte kontrakulturna. Da, taj nadimak kontrakulturna, to me dosta ljudi pitalo, nastaje u jednom potpuno nerealnom i smešnom trenutku na času sociologije, kada pričamo o kontrakulturi i kada profesorka kaže u jednom trenutku da su to bili pobunjenici protiv trenutnog režima. I nekako sam se automatski pronašla u tome, zato što sebe smatram apsolutno nekulturnom za parametre koji su sada kulturni. Tako da je ono što ja radim i onako kako se ja ponašam, smatram da to nije kulturno u odnosu na ono što je sad cool i ono što sad ljudi prate. Tako da, eto, tako je nastao taj nadimak koji mi se kasnije dopao, pa ga nikad nisam promenila. Kada govorimo o filmu i o knjizi Granice slobode, zapravo o čemu govorimo? Šta su za tebe granice slobode? Šta je prvo sloboda? Vidi, sloboda je nešto što nam je trenutno poprilično onemogućeno. Zato što smatram da je sloboda negde u nama. Prosto, ako to ne stanuje kod nas, to onda nije deo nas. Zato smatram da je vrlo važno da mi sami postavimo neke svoje granice i da ka njima težimo i da su one negde duboko u čoveku, da nam to ne diktira ni vreme u kome živimo, ni bilo šta tome slično. Ja kada pominjem granice slobode, govorim o granicama koje ne postoje kada je u pitanju ljubav i kada su u pitanju ono želje koje želimo da ostvarimo. I to sam negde pokušala i da objasnim svim ljudima koji će pročitati kasnije moje romane i koji me uopšte poznaju, jer sam ja tom knjigom nekako objasnila sebe. Ja sam u toj knjizi dala potpuno, apsolutno sebe. I objasnila sam da za mene granice uopšte ne postoje, osim u moje glavi. Dobro, kako je nastala knjiga? Hajde da krenemo to od početnog perioda, onako od neke prve ideje. Da li si uopšte očekivala kada si krenula da pišeš da će to neko objaviti? Ne, ja kada sam počela da pišem, inače, pisala sam jako dugo i nikada nisam razmišljala o tome šta će se posle desiti sa onim što sam napisala. Jako mnogo stvari sam pisala i nakon toga sam ih, ne znam, zapalila, bacila, izgubila ili slično. Kad sam počela knjigu da pišem, bila sam pod jednim jakim emotivnim utiskom koji sam želela da prenesem na papir. To je bilo nešto što je meni bilo izuzetno jako i smatrala sam da ja to moram sa nekim da podelim. A pošto sam osoba koja generalno ne voli da se previše otvara svima, to sam odlučila da pretočim u papir. Ispričala sam svoju životnu priču. I trenutnu situaciju u kojoj sam se desila. Priča traje od mog 8. razreda, evo do sada, do moje 22. godine. Tako je zapravo knjiga i nastala. Imala je mnogo promjena o kojima ćemo tek govoriti, tako da u suštini tako je počela. Ko ti je pružio podršku za sve to? Niko. Podršku mi nije pružio apsolutno niko. Moja velika podrška su moji prijatelji. Imam taj problem, ja sam drugo dete. I onda, kad si drugo dete, nekako niko ne veruje u tebe. Mislim, odrastam u jednoj prelepoj porodici koja je puna ljubavi. Ali sam uvijek imala taj, ajmo reći, kompleks. Da li ću ja uspeti da nadmašim svoju sestru koja je istina jako uspešna. I onda sam to nekako uvek vukla sa sobom. Znaš, kako ću ja drugima da objasnim da kao ja nečemu vredim, pošto izuzetno volim sebe i smatram da je to jako važno. Kad sam počela da pišem knjigu, svima je delovalo jako smešno. Znaš, kao šta ona sad piše opet. Ali sam se nekako nadala da će to neko da čuje. To je bio moj cilj. Ne da... Ali tvoji pratioci kojih nije malo na Instagramu vole kada ti objaviš nešto što si napisala. Vole. I to je ono što mene nekako održava. I ono što meni daje dodatnu snagu. Jer vidim da kao moje mišljenje i način na koji sam vaspitavana, na koji sam čitala i slično,
utiče na neke mlade ljude, da oni to razumeju, da oni to prate i to mi je baš vetar u leđa, onako. Zbog njih mi je drago što sam ovo postigla, što sam postigla, ono, a tek sam na početku. Koji su to najčešći komentari koje dobijaš ovo? Pre svega od mladih ljudi. Vidi, od mladih ljudi, prvo mi je bilo šokantno. Znaš, kao, ti si moj idol, ti si neko na kog se ugledam. Jako je teško da budeš idol bilo kome u 22. godini, ali se nekako trudim da budem osoba koja se neće stideti ujutru kad se pogleda onako čupava i bez šminke u ogledalo, da nemam materijala da sebi kažem da sam lepa. Eto, to radim i možda zbog toga sam ja njima negde podrška i neko na koga se ugledaju, ali uvek imam u vidu da su mi važni komentari meni bitnih ljudi, znaš. Tako da ima tu koliko ima dobrih, ima i loših komentara, uvek toga prosto ima. Ali mi je drago. Ja sam nemam postupno, da se navijem na to. Kada govorimo o filmu Granice slobode, film prati knjigu, tako? Apsolutno, da. Kažem nešto više o tome. Kako ti je pomogao u toj produkciji? Film nastaje, sam ja uvek pravila izuzetke, odlučila sam da i taj film najavi negde moju knjigu, jer ja to nigde prosto nisam videla, a želela sam ljudima nekako da približim sve likove iz knjige. U filmu se javljaju svi ljudi koji se kasnije u knjizi pominju, mesta na kojima sam se kretala u knjizi, dešavaju se i u filmu. I sada ljudi imaju prosto mogućnost da bliže upoznaju sve te ljude o kojima će posle čitati, što je, mislim, jako dobro, jer nekako imaš i taj vizualni prikaz onoga što si pročitao. Pomažu mi drugari sa Akademije lepih umetnosti iz TAK studija, s kojima sam sarađivala na isto jednom projektu. Izlazim i u susret i Zvezdara teatar koji mi daju scenu, kao i Bitev teatar. Tu se dešava i Zapa bar, klub u kom sam izlazila i u kom sam puštala muziku. I moji prijatelji koji se dešavaju takođe i u romanu, kao moje blisko okruženje. Tako da, kažem, opet će ljudi imati priliku da se približe i toj priči na drugi neki, drugi način koji do sad nije viđen. Kada smo ugovarali ovaj intervju, zapravo i ovaj razgovor, rekla si mi za tebe ekskluzivno minut i po, tako, iz filma. Tako je. Tako da, evo, pogledat ćemo ekskluzivno minut i po iz filma Granice slobode uživiti. Ne umam da te voluckam, da sačekam samo malkice, da čekam samo malo da nešto prođe. Kod mene ne može da prođe. I nemoj da se pitaš koliko ti je još vremena ostalo, zašto vreme koje dolazi je samo relativna jedinica. On uopšte zapravo ne postoji. Tako da preskočiš granicu i nastaviš dalje. Ako neko krene da te zaustavi, ti mu kažeš samo malo da prođem. I prođeš. To je život. Ako u životu budu postojale granice, onda mi nikad nećemo postavljati svoje ciljeve. Ja sam se jedno jutro probudila i rekla sebi da ja moram ovo da uradim. I onda sam krenula da pišem i da pričam i da pišem i da pričam. I ja sam se nadala da će neko to da čuje. Meni je malo vremena bilo potrebno da shvatim šta su moji snovi, zato sam sad odlučila da ih živim u trenutku. Baka je bila tu da me nauči kako da volim. Deda je bio tu da me nauči kako da se ode na nebo i da se ne plače što si otišao gore. Kristina je bila tu da me sasluša i da mi uvek pruži ruku i kaže da će sve biti u redu. A on je bio tu da me nauči koliko mogu da čekam, koliko mogu da mislim da volim i koliko mogu da se foliram da te ne volim. Nadam se da ste uživali u ovom specijalnom i ekskluzivnom materijalu za moju emisiju. Jelena, puno ti hvala još jednom što si ovo prvi put podelila u moju emisiju. Zaista sam ti zahvalan na ovome. Hajde da kažemo kada ćemo moći da vidimo ceo film i kada ćemo moći da kupimo knjigu. Plan je, razgovarala sa svojim timom, plan je da otprilike taj snimak zvanični od 9 minuta izađe 2-3 dana pred samu promociju moje knjige. Promocija je planirana za sredinu maja. O tome će svi biti obavešteni na mojoj stranici i vidjet će sve otprilike što će se tamo dešavati.
A pre toga će se verovatno najaviti sve to celokupnim filmom, sada je dostupan samo teaser, upravo zbog toga da vremenom prosto uputimo ljude o čemu se tamo radi. Eto. Poznata si kao stilistkinja i kao kreatorka, pa hajde da prokomentarišemo ovako modu na ulicama Beograda. Modu na ulicama Beograda, da, to mi je strava nekako pitanje, hvala ti na tome. Moda je generalno stvar koja se živi. Ona se ne oblači i ona se ne nalazi u garderoberu. Znači, moda je ono što si ti u stvari. I to je mene vodilo da počnem da se bavim mojim poslom, kojim sam se bavila 3 godine. Sad je trenutno na pauzi zato što svoju kreativnost uopšte ne znam na koje tačno delove da rasporedim. Posmatrala sam devojke u Beogradu, previše su šablonizovane, ali nije to trenutno u vezi sa modom, već je to prosto deo stereotipa koji je sad popularan. Sve su iste, sve su nekako ukalupljene. Evo, pogledajmo taj kao Instagram koji je trenutno popularan. Previše je Photoshopa, previše je šminke, sve isto i sve je potpuno jednostavno je opipljivo, nije lepo ništa što je opipljivo. Dobro, a šta su granice pristojnosti prosto kada pričamo o tom nekom modnom izražaju? Jednom sam rekla da i to takođe nema veze sa garderobom, već sa osobom koja to nosi. Lepo je kada je nešto provokativno, nije lepo kada je nešto vulgarno. I smatram da devojka može da izgleda izuzetno provokativno i u rolci, ali da može da izgleda provokativno i u kratkoj suknji. Način na koji ona to nosi je izuzetno važan. A često se dešava da devojke deluju izuzetno nekulturno i u rolkama. Dakle, to je do njihovih manira, to nema nikakve veze sa garderobom. Tako da, tanka linija. Sve u čoveku, da, tanka linija između toga. Dobro, poznata si kao neko ko je DJ prosto u Zapad baru, pa da. Ajde da kažem nešto više o tome. Tamo sam krenula, muzika je moja velika ljubav. Završila sam osnovnu muzičku školu i generalno sam pratila muziku o kojoj dosta pišem i u knjizi ima dosta muzike. Muziku u Zapad baru počinjem da puštam slučajno. Oni su pratili ono što ja slušam preko društvenih mreža koje su sad izvor informacija. I pozvali su me da puštam i muziku kod njih, čemu sam se jako obradovala. Puštala sam muziku i u Tačka bara, i u Gadosti, i Ludosti. Bilo je lepo i to je nešto što ja jako volim da radim. Muzika je bukvalno sastavni deo mog života. Svakodnevno je tu. Evo da čujemo malo dobre muzike. Dogovorili smo se oko spota koji ćemo da pogledamo danas, pa evo malo dobre muzike za vas. Znamo ovako da si više puta u toku gostovanja isključena prosto iz programa zbog nekih tabu tema o kojima se govorila. Ovde možeš, evo, dopušteno ti je da kažeš sve. I, Hvala ti. Koje su tabu teme danas u Srbiji najčešće? Tabu teme. Pa sad je u Srbiji došlo do toga da prosto ništa nije tabu tema. Znaš, nema više nikakvih tabu tema, sve nam je jako pristupačno i dostupno, a ono što je duboko u ljudima nam je poprilično daleko. Mislim da ništa nije zagrebano ispod površine, sve jako, jako na površini i jako nam je nejasno i sve nam je jako opipljivo, a zapravo se niko ne poznaje. I tabu teme su nekako postale potpuno nepoznate svima nama. Tabu je sad ono što je normalno, ja mislim, to je definitivno tako. Uh-huh. A kada govorimo, na primjer, o nekom prijateljstvu i tu tabu tema, zbog toga, kad govorimo o ljubavi, da li je ljubav tabu tema? Prava ljubav jeste tabu tema. Došlo je do trenutka kada je ozbiljna sramota zaljubiti se. Sad je ozbiljan problem zaljubiti se. Sad, ako se zaljubiš, nešto s tobom definitivno nije u redu. Jer kako ćeš ti u bilo koga da se zaljubiš? Ja u svom okruženju nemam veliki broj ljudi. Družim se dosta muškog sveta. I oni su svi jako ogorčeni na sve što se dešava. Trenutno živim u takvom vremenu skoro sam baš sedela sa svojim najboljim drugarom i on mi kaže, znaš, došlo je do trenutka kad ja ne mogu čak ni da se zaljubim, a volela bi. To je trenutak kad sam možda bila najtužnija u životu. Mislim da je ljubav jako važna, a ona je sad postala tabu, kažem opet, normalna je stvar. Dobro, da li je to do površnosti neke u komunikaciji ili... To je do 21. veka, do društvenih mreža, do svega što nam je pristupačno i svega što smo izgubili. Ja nekako volim da negujemo tu tradiciju, ali da budemo fancy, da budemo moderni. Ali ajde kao da se trudimo malo jedni oko drugih. Ajde da se stvarno upoznajemo. Znaš, ne moramo se gledati na fejsu, možemo sedemo popijemo kafu. Mislim da je to nekako izgubilo vrednost, da toga više uopšte nema. To me plaši, to me brine.
Imam jedno iznenađenje za tebe, pošto sam ja jedan od rijetkih, čini mi se, koji sam već pročitao knjigu napred. Jesi. I oduševljen sam, moram ti kažem, zaista. Zapamtio sam prosto naslove poglavlja. Dobro. Pa sam ovako na ceduljicama napisao te naslove. Dobro. Koje ćeš ti sada da izločiš. Ovako, ovo iznenađenje za tebe. Dobro, dobro. I kad izvučiš ceduljicu, ima ih 10. Izločiš 5. Ajde ti da izločiš 5. Pa ja tebe kao nešto da pitam, nije fair samo ja da odgovaram. Ti 5, ja 5. Ajde. Ajde. Može, ajde. Znači, asocijacija prve koja ti padne na pamet na ove teme, to mi kažeš u jednoj ili dve rečenice, može? Može, ajde. Ajde. Bože, plašim se naslova koji se kaže. Kajanje. Kajanje je za mene nepotrebna stvar. Mislim da čovjek uopšte ne sme to da radi. Eto. Nikada se nisi pokajala, nizašto. Nikada, nizašto se nisam pokajala. Ne volim ljude koji kažu da sam mogla, isto bih uradila, ne bih isto uradila, ali se ne bih kajala. Razmišljam o tome što radim. Previše razmišljam. Zato i knjige pišem, jer razmišljam o tome. Pamet. Da. Ajde ti. Odrastanje. Pa prvo prihvatanje sebe i... Mislim da odrastanje moramo da shvatimo da zavolimo sebe negde u tom periodu i da pronađemo sebe bez obzira na ono što drugi kažu. To je za mene. Složila bih se apsolutno sa tobom. Izvoli. Ajde. Možda omiljena tema, ljubav. Tim poglavljem počinjem svoju knjigu. Počinjem sa pričom o baki i deki. Oni su bili stvarno nešto što je mene održalo i što je mene i dalje održava. To je prava ljubav, onako, i ja nekako jako verujem da ta prava ljubav zapravo postoji. Iako živim u vremenu u kakvom živim, verujem da to sigurno postoji negde oko mene i ljubav je nešto što apsolutno bezuslovno dajem ljudima. Kad volim, ne pitam se koliko ti voliš mene, ja tebe volim, a ti radi ono što god hoćeš. I o tome sam dosta pričala. Ljubav mi je nekako pokretač svega što ja jesam. Ona me održava i ona od mene pravi ono što ja zapravo jesam. Oni su bili moji role modeli, baka i deka koji su se obožavali. Citirat ću sebe samo u jednom delu svoje knjige gde baka kaže: ja sam znala da odem u 5 ujutru kod Mice komšinice da navijem viklere, da bih ujutru kad on krene na posao mogla da mu postavim slatko za soj i da budem lepa samo za njega. E, to je negde moj san. Te banalne stvari koje život znače. Sitne stvari koje su zapravo ljubav. Dobro, ali kada govorimo o baki i deki, negde govorimo zapravo o podršci koju ne dobijamo od roditelja iz razloga što se roditelji previše plaše za nas, a negde su baki i deki. To je i kod mene isto slučaj. Prosto nadim se svi koji sam dobijao, ali mi je negde najviše ostao nadima koji mi je deka dao. Još onako pri rođenju oki mi je nadima kod deka. Ne pitaj me zašto dugo jako priča, ali razgovarat ćemo o drugom priliku. Dobro. Fakultet. Pa mislim da je fakultet jedna od najvažnijih stvari u životu i najvažnijih izbora koje moramo da napravimo da bismo bili obrazovani. I mislim da je fakultet onaj period života kada smo već odrasli i kada moramo da budemo vrlo odgovorni za svoje postupke. Fakultet je neka stvar koja nas dvoje spaja, tako da. Tako. To je jako važno. Studiramo isti fakultet i odlično nam idemo raditi. Pa prosto ne možemo se žaliti. Promene. Promene su stvari koje pravim lako u životu, osim kad su u pitanju neke meni jako, jako važne stvari. Teško se navikavam na gubitke i u tom prilikom mi je teško da promenim bilo šta. Ali mislim da su promene jako važne za odrastanje i uopšte u životu bilo kog pojedinca. Treba često da se menjamo, da se upoznajemo, da upoznamo sebe na više nivoa. Promena u sebi je možda negde najbitnija, jer je doživljamo u svakom trenutku i doživimo neku promenu. Mislim da je to bitno za naše odrastanje. Rola promjena povezana negdje sa slobodom? Jeste. Treba, promjena je hrabrost, promjena je i sloboda. Da bi mogao da promjeniš bilo šta, moraš da budeš izuzetno hrabar. I slobodan. I slobodan, jasno. Hajde. Priznanje. Teška stvar za mene. Pa za mene nije, evo sad mi je pala na pamet pesma od Josipa Lisac, da li sam ti ikad rekla da te volim. To je jedna divna pesma i to priznanje ljubavi je zaista, negde. I ni ja sa tim nemam problem, negde, vidiš. Da. To je važno. Prijatelji. Najbitnija stvar u mom životu posle je porodice i ljubavi koju imam. Trenutno nemam, ali kad je budem imala. Prijatelji su
najbitnija stvar u mom životu. Za prijatelje bih dala apsolutno sve na svetu. To je dovoljno. Slučajnost. Ja verujem u slučajnost. Jel si ti sujeverna? Pa ne. Ali veruješ u slučajnost? Verujem. Ja verujem puno u slučajnost i mnogo mi se puta desilo da zapravo to imamo. Molila sam Boga da nisi stavio ovo poglavlje. Broj 13. O njemu govorim mnogo u romanu, to je bitan datum za glavnog lika i baksuzan broj. Nisam sujeverna, ali me plaši. Bliskost, posljednje što je ostalo. Bliskost je za mene zagrljaj. To mi je prva asocijacija na bliskost. Jes, slažem se. Mislim da smo bili, da smo dovoljno uveli onako gledalcu sve ono što mogu da očekuju u tvojoj knjizi. I hvala ti puno na ovom razgovoru. Hvala i tebi zaista. Zaista si mi činila zadovoljstvo. Hvala ti puno, takođe. Poštovani gledalci, ostanite uz nas i u narednom terminu. Otvoreni kanal Kulture i vidimo se naredne nedelje. Prijetno.